Jo, kad bi bilo sve po našem, rata ne bi bilo, je li tako, profesor Avramović? Ne bi bilo rata, bila bi harmonija, ljudi bi se razumevali, a tri glavna neprijatelja su bolest, starost i smrt, a ne jadni Palestinci, ako Boga znate. Pa vidite, već dva meseca pričamo o tome. Sad smo rešili malo da pričamo o Nikoli Tesli. Profesor Velimir Avramović, istraživač lika i dela našeg najpoznatijeg naučnika. To. Hvala vam što ste došli. Hvala vama na lepom pozivu i vibraciji. Slušali ste ovu priču. Ovo mi je priča bez kraja. Mislim na prethodnu priču. Prethodna priča je tragična, između ostalog, i neobično je kako se naša civilizacija prema tome odnosi. A kako se odnosimo prema tome? A ubijanje žena i dece je čist genocid. A zašto to radimo? To je po definiciji. A nema, izvinite, Guterres, je li on predsjednik Ujedinjenih nacija? Pa što ne pošalje trupe? Je li postoje mirovne trupe? Pa zblokirajte to, ubijanje. Ne. Nego priča ide. Znači ima dublji plan, ima jedinstvena komanda na planeti. Ali imaju Ujedinjene nacije uopšte plan, kad ste to pomenuli? Moram da vam spitam. Vi sad kažete što Ujedinjene nacije ne pošalju trupe. Ujedinjene nacije su praktično mirovna organizacija koja treba se zalaže za blagostanje, mir u svetu, svih. To je deklarativno tako. A kako je zaista situacija u praksi? A videli smo i mi što oni mogu da urade. Osim da usvoje rezolucije, da osuđuju. Mogu da se raspuste, to bi bilo pošteno, je li tako? Raspustiš, ne možeš ništa da uradiš, pa idi kući, šta sediš tu? Znači, nepošteno društvo, Guterres nepošten. Pa čekaj, ne možeš ništa, daj ostavku. Od čega bi živeli da se raspuste? A, pa to onda druga priča, onda nisu oni Ujedinjene nacije, oni su bedni plaćenici, šta su oni, kakve su oni nacije? Ali, znate šta, juče smo, kad smo razgovarali, dogovarali smo se da pričamo o Nikoli Tesli, o ovom incidentu, ako to može da se nazove incident, požaru koji se desio u toj laboratoriji na Long Islandu, pričat ćemo i o tome. I onda juče je izašla vest da je Henry Kissinger umro u 101. godini života. Za njega će reći mnogi da je bio najveći diplomata, najveći strateg 20. veka. U politici piše patrijarh, a treba da piše rabin. Ne patrijarh, to je pogrešno. Tako, odlazak patrijarha diplomatije. A nije patrijarh, kakav je on patrijarh. A ko je za vas bio Kissinger? Neki kažu da je bio vizionar, a neki kažu da je bio ratni huškač. Ma ništa. U koju biste kategoriju vi njega svrstali? Ma šta je on bio? Public relations. On je bio PR, u stvari, operativaca visokih slojeva upravljača čovečanstva. A kada smo god u nekim kriznim situacijama, mi volimo da pričamo o tome šta bi bilo kad bi bilo. Izvinite samo, znate šta je rekao on? Jugoslavija ne sme da se raspadne. Pa je sad rekao, Bosna ne može da se održi. Sve kontra priča od onoga što je bio plan. Pa evo, on je sad predvidio i ovaj rat u Izraelu, to ste videli. Pa to sam i ja predvidio i bez njega. Pa videlo se, mislim. Ta rat u Izraelu trajao 48. godine. Vidite šta je tu, ima jedna zanimljiva stvar koju bih ja voleo, ovo s vašim prethodnikom da smo prodiskutovali u dve rečenice, a to je ovo. 48. godine ponuđene su dve države. Jedna je Izrael kao jevrejska, a druga palestinska država. To je ponuđeno. Tadašnje Ujedinjene nacije koje su imale, da kažem, neku uticaj. Imale su veći uticaj nego u ovom trenutku. Neuporedivo. Neuporedivo. I sad šta? Palestinci su to odbili. To svi zaboravljaju. A zašto su odbili? Pa zato što su imali neko zaleđe tajno kojim je reklo da to odbiju. Dakle, ti koji su tada rekli Palestincima da odbiju državu, oni su sada navukli Izrael na genocid i na Gazu. Kao što su Srbi zgaženi na Gazimestanu, tako su ovi u Gazi zgaženi. Vi znate sigurno, kojim je rekao da odbiju to 40? Pa svetska vlada koja zaseda u Aziji. A ko je tad bio na čelu te svetske vlade? Na čelu te svetske vlade nisu političari. Tada su bili još neki političari u igri. Sada su to čiste birokrate. Znate, evo recimo Zelenski, on je glumac koji vodi rat, pritom je Jevrejin koji brani naciste. Vidite da je to komedija sve jedna, tu nema ništa više ozbiljno. Pa sad hoćete da mi kažete da smo otišli dođevalo.
Ne, nego se sve transformiše u jednu novu civilizaciju naučne duhovnosti iz informacionih tehnologija koje već u stvari su uspostavile globalni sistem. Evo, telefonom možda zovete Kinu, je li tako? Možda možemo sve da zovemo. Ali a znači sad, da smo globalno povezani. Jes, sad kad pominjete te informacione tehnologije, znate da je danas prvi rođendan ChatGPT-a. Mnogo smo pričali o tome proteklih godinu dana. Nisam znao, ali evo. Danas je rođendan ChatGPT-a. Čestitam. Plašili su nas njime, pa su ga hvalili. Čekajte, pa ne može se zaustaviti razvoj nauke koja jedina pomaže čovečanstvu. Da su se pitali sveštenici, mi bi prali veš na Dunavu, a sad imamo veš mašinu, samo pritisamo dugme. Imamo na dugme, sad možemo da je aktiviramo i telefonom. Tako je, znači jedino nauka je ta koja je pomogla čovečanstvu. U trenutku kad je crkva bila protiv nauke, to je period inkvizicije u srednjem veku, ljudi su živeli u užasnim uslovima. Čak nije bilo kanalizacije u srednjevekovnim gradovima. U 15. veku bila je kuga u Evropi, ostalo je 10% stanovništva. Oni koji nisu ništa ni s kim imali. Hoću da kažem, nauka je fantastično značajna u razvoju civilizacije danas, ali je tek značajnija sada duhovnost nauke koja treba da celu ovu civilizaciju harmonizuje na jednom višem planu svesti. Znate, profesore, kada govorite o tome, ja ne znam da li ovi koji nas slušaju, kad pomenemo duhovnost, da li uopšte znaju o čemu mi pričamo, a posebno da li znaju ovi političari? A ne, političari... Oni su figure, rekli ste, ne donose oni odluke, oni su glumci na sceni jednog jedinstvenog scenarija. Ko je reditelj? Ili ih ima više? Reditelje su, evo ovako, imate strukturu, imate najdublju državu, to je vojna ezoterija rusko-američka, to su teozofi. Koji znači iz Amerike oni su zajedno. Oni su najdublja država. Onda imate duboke države. Oni rade zajedno, Rusi i Amerikanci. To je nivo scenarija. Dobro. A kako ne? Dobro. Rade od 19. veka, od Helene Blavatske, kad se ona udala za ministra vojske Amerike, pukovnika Jamesa Olcotta, posle generala i ministra. Onda vam je jasno, tu su se oni spojili. Međutim, vidite, duboka država, to je nivo režije. Pitali ste me za reditelje. Tako je. Duboka država, to su religiozne organizacije, crkve i službe, tajne službe. To je duboka. Najdublja država, to je vojna ezoterija, jer je vojska iznad zakona u svakoj državi. Vojska je iznad zakona, ona možda primeni šta hoće sila. I da radi šta hoće, da nikog ne sluša. Tako je. Znači, imamo najdublju državu, pa imamo onda takozvanu dublju državu, pa onda imamo duboku državu, to su finansijeri, ove banke i tako dalje, onda imamo plitku državu, to je politika. To su političe, su na najnižem nivou, da kažem, te lestvice moći i vlasti, i to se i vidi. Pazite, danas više niko ko je iole slobodan, svestan i obrazovan ne može praktično da vrši nijednu političku funkciju. To je sve urađeno tačno prema planu protokolu sionskih mudraca, čuvenom političkom spisu iz kraja 19. veka, iz 1899. Po kojima? Samo oni koji su totalno lojalni. A da bi bili lojalni, onda treba birati takve koji imaju neku mrlju. Eto, znači, morate imati mrlju. Misliš, ako ništa da ste glupi... Misliš, čovjek koji je čist, pa da, ne može da bude izabran, da se nešto ne, pita, zato što da o nečemu kvari, odlučuje. Pa zato što bi... Pa isto kao glumac koji ne igra po scenariju. Ne možete takvog glumca uzeti za predstavu, naravno. Morate ono koji ide po scenariju, koji tačno govori ono što je... Da što kažem, je napisano od reči do reči, koji neće ni jednog trenutka da improvizuje. Tako je. Ovi neki glumci koji su bili kao recimo Tito, pa onda De Gaulle, pa je bio takav Stalin, to je sve sklonjeno i oni su svi ocrnjeni. Pazite, to je vrlo interesantno. Čak i Churchill. Svi su oni ocrnjeni kao ljudi jer oni nisu se uklopili. To je taj prelaz bio kada je sada, kada je došlo do totalne kontrole, to su ovi, ne znam, Macron, Putin, Biden, to su totalno kontrolisani ljudi. Mislim, koji nemaju apsolutno nikakav stepen slobode. Oni igraju po zadatom scenariju. 100%. Ali znate šta sad me zanima? Zato se drže po 20 godina, pa vidite da ne možete zameniti nikom. E, a kako bi se sad ti koji se nisu držali scenarije ponašali konkretno u ovoj situaciji danas? Ponašali bi se kao samoubice, pa sve bi sklonili. Kako mislite, ne drži se scenarije, pa šta onda? E, se Đinđić držao scenarije, videli ste kako izgleda kad se ne držite. Bar mi znamo to ovde. Grozno mi je. Pa ne, sve je to jednostavno. Čujete, ja sam filozof i to filozof nauke. Ja gledam kako radi sistem. I onda vidim šta je u osnovi sistema, koje su zakonitosti i mogu da predviđam. E, to ja radim već 30 godina. Šta možete da predvidite sad
kada govorimo o ratu na Bliskom istoku. O ratu na Bliskom istoku? Pa predviđam da će Izrael da baci bombu na Iran. To je sljedeća faza. I onda će Iran da baci na Izrael i to je kraj Izraela. Eto to. A znate zašto? Zašto? Zato ću vam precizno to reći. Zato što mi ulazimo u fazu globalnog društva i ove religije, sad su svuda religiozni ratovi u stvari i u Gazi je rat religija, isto u Ukrajini. Imate pravoslavce protiv pravoslavca. I sad šta? Vi da biste prešli u novu fazu čovečanstva, neophodno je da sve te tri religije, da kažem, sklonite sa scene i oterate u muzej. To radi atomska bomba na Jerusalim, naravno. Zašto? Pa zato što to na 300 metara imate i Hristov grob, imate Al-Aqsa džamiju, imate zid plača koji je ostatak Solomonovog hrama. Ništa tu nema, kraj priče. Već je sad Jerusalim pretvoren u kasarnu. Najobičiju, to nije više grad duhovnost. To je rekao ovaj jedan mistik Lazarov, ali ti, mislim, ti ruski mistici, oni rade za službe ili za KGB ili za vojnu, ovu GRU i to su ovako visoko pozicionirani ljudi, kao ovaj naš Lav Geršman. Da imamo mi takvog čoveka u sred Beograda. Ali ga ljudi smatraju neozbiljnim, kao zato što nosi belo odelo. Što naši, ma neka pi. Ma kaže on, priča gluposti. No. Da, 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 šta je rekao netačno. Pazite, on priča ovako priču i onda kaže dve, tri informacije koje treba da mislite, čuju. Mislite pa provuče, pa ko razume, razume. Pa rekao je da je Vučić izdajnik, ja čuo svojim ušima. Geršman. To niko ne čuje, pa ja sam čuo. Pa zato što ljudi misle, ne slušaju ga, tra-la-la, tra-la-la. I šta hoću da vam kažem, kad se sklone ove tri religije, onda ide naučna duhovnost teslijanskog tipa, to zna Indija, pa evo, zato sam evo, ovdje ono. Evo, pa vi u Indiji, Indija. Evo, vi da. U Indiju idete za nekoliko mjeseci, jel tako? Pa da, sad ćemo da... Na... Jel to pita sami, ovako, to je svjetska konferencija, konferencija o energiji. Energija je najznačajnija, energija uključuje informaciju, uključuje svest i uključuje efekat. Efekat energije na čvrstu masu. Dakle, to je jedan srednji sektor odakle se vlada čovečanstvom sa energetskog nivoa. Ali to je reč o fizici. Fizici kao ontološkoj nauci koja proučava suštinu sveta. Ko je to shvatio? Pa shvatili su Indusi. Ko je predsjednik vlade britanske? Da nije Britanac? Pa Indus! 20 gradova ima muslimane, to je neverovatno kao ovaj gradonačelnik, čak i Oxford. Evo, imate recimo, ko je, kaže, predsjednik škotske vlade? Hamza Jusuf, pa sjajno, to neki Englez. Ko je gradonačelnik Londona? Khan, Pakistanac. Šta time hoće da mi kažete? Da su oni na vreme shvatili da idu u bolje itd. Pa ne, nego Britanija ušla u BRICS, niko to nije objavio. Pa BRICS, znate šta je BRICS? Ušla je u BRICS, ali oni ne znaju ili mi ne znamo? Ni mi, ni oni, znam ja. Zato vam kažem. Pazite, a to je očigledno. Očigledne stvari su obično takve da ih ljudi ne prepoznaju. Pazite, što bi rekao fizičar, pa sve ovdje očigledno, ali mi ne znamo da su ovo atomi, kako funkcioniše materija, kako nastaje postojanje uopšte kosmosa, na koji način. I šta je tu? BRICS je u stvari novi Sovjetski savez. Sovjetski savez nikada nije bio ukinut, nego se samo to objavilo. Jer Gorbačov, ne znam da li to znate, on je bio šef odelenja za dezinformisanje KGB-a. I kao takav je došao za šefa Sovjetskog saveza. Za dezinformisanje. Pa za dezinformisanje. Jedna od najvećih dezinformacija koja je ikada u istoriji, u političkoj istoriji čovečanstva objavljena, to je raspad Sovjetskog saveza. A naučno, to je spuštanje na mjesec Amerikanaca. Nikad se nisu spustili. Ali to su te dve najveće laži u istoriji civilizacije. To za mjesec, u tome se čak i spekulisalo posljednjih nekoliko godina da se to nije desilo, pa čak i da je Kubrick sve izmislio kad je snimao film. Pa znate šta, postoji film, ne znam, ove francuske televizije, Mission Lune, Misija mesec, u kome govori Kissinger, isti ovaj što je umro, kaže, ko je išao kod Kubricka? Pa to, da se dogovori snimanje. On je snimio spot u londonskim studijima filmskim. Snimio je spot spuštanja na mjesec, jer je upravo, to je 969. Kraj 68. To je mjesec, dva, tri dana ranije. On je završio snimanje Odiseje 2001, koji je bio naučno-fantastični film. I Kubrick je bio veliki majstor. Šta je njemu snimanje toga da se neko spustio na mjesec? To smešno. Mislim, to je mnogo lakši rediteljski poduhvat.
Šta se tu desilo? Tu su Amerikanci, pošto je najavio, kao što znate, spuštanje na mesec do kraja dekade pokojni John Kennedy. On je rekao to. On kaže, do kraja moramo ići na mesec, naši, kaže, naš narod ne radi ono što je lako, nego ono što je teško i tako dalje. I to je bila 69. godina, znači zadnja godina da se spuste na mesec. I onda su odlučili da to kompletno izlažiraju, što je priznao Kissinger. I da izrežiraju po ovoj vašoj priči. Pazite, to priznaje Kissinger. Priznaje Donald Rumsfeld, koji je bio posle, bio je ministar vojske, međutim, on je bio savjetnik Nixona za vojsku. On je lično predložio Kubricka, on to priča u kameru, čovjeku, ja vama što govorim. Pogledajte, to imate na internetu, Misija Mesec, francuska televizija. I oni su, to prešli su svi preko toga. Ja sam to nudio, recimo, vašem kolegi Mariću, ajde reko, emituj ovo i ajde da napravimo diskusiju ovi koji misle da su bili na mesecu i da oni pobiju ove argumente. Međutim, on to nije smeo da uradi, ni RTS, ni bilo ko. Jedino je hrvatska televizija emitovala, ali bez ikakve diskusije. Oni su bez komentara emitovali. Bez komentara. Pustili su gledocima da zaključe što god hoće. Pa ko veruje. Pa ko veruje, veruje. Ako ima mesečara, neka veruje. Ali kažite vi meni, šta se desilo u ovoj laboratoriji na Long Islandu koji je zahvatio požar pre nekoliko dana? Ništa, svetska vlada zapalila laboratoriju, zato sam to i dao. Zašto je zapalila laboratoriju? Pa neće da daju Teslu Americi, a neće ni Srbiji. Nismo dorasli uopšte, Indusi jesu, mi ne. I to je problem. Pa evo o čemu se radi. Tesla je poluga svetske moći. Ova civilizacija je njegova. Ako pogledate njegove patente iz 19. veka, to je ta informacijona tehnologija koju mi danas imamo. Dakle, patent daljinskog upravljanja 1896. godine. Patent daljinskog upravljanja je osnova robotike. Tako lete sve sonde po svemiru, tako se spuštaju i na mesec sonde bez ljudi i na Mars. Drugi, patent bežičnog prenosa energije i signala. Pa šta su nam mobilni telefoni, šta su teleautomatika, odnosno ovi sateliti. Evo sad ima i letećih automobila, mislim. Pa je, to su sve Teslini patenti koji su osnovni, koji su razrađeni. U ovoj našoj civilizaciji. Čak i Endlogic Gate, to je evo u ovom vašem laptopu glavni, to je kritično kolo digitalnih sistema. To je ta takozvana, ima ta glavno logičko kolo i koja omogućava da dobijete informaciju kad pritisnete Enter. Ali sve Teslino iz 19. veka, a govorim 19. veka, a šta je sa 20. vekom? On je radio posle toga još 38 godina. E, taj deo će sad da dođe, to je vek koji nam predstoji. On je čovjek radio za budućnost. A da li sad se postavlja pitanje da li ćemo mi kad saznati, pošto znate onu priču da je FBI ušao, da je uzeo neke stvari. Nije ništa uzmano. A vi slušate ove ljude koji ne znaju ništa. Ovi koji nam serviraju. Ne ljupa, ja vas sad to i pitam. Evo ovako. FBI se ne bavi naukom. Oni se bave ko dolazi u hotel, ko odlazi, čuvaju ga da neko ne dođe. Ne daj Bože, Otto Skorceni, ovo što lažu. Da je Otto Skorceni došao da udavi Teslu. Imate i to. A to je rekao šapućući nekom penzionisanom agentu CIA da niko nije čuo osim njega. E ta, mislim, to su te priče. Hoće da kažem, FBI je to radio. Ali, to je uzela vojska. Znate ko je lično, potpuno lično dobio sve iz Tesline sobe? Ko? John Trump, rođeni stric Donalda Trumpa. On je dobio, kako je to dobio? Zato što je radio za vojsku, bio je profesor. Pa to je, Trump inače vojna linija, te vojne ezoterije o kojoj sam malo, to je rusko-američko. To je Trump. Njegov rođeni stric je dobio, dakle, iz Teslinine sobe, dobio je sef u kome je bila čuvena crna knjižica gde je Tesla pisao neka rešenja za te svoje enigmatične pronalaske. Jedan od njih je zrak smrti. On je to zvao zrak mira, ali su nazvali zrak smrti. Zrak mira nije dovoljno da je marketi bila. Zrak mira i smrti nije isto, mislim. Ok, smrti zvuči onako zastrašujuće. On je, pa sve može da bude, i ova čaša može da bude oružje, mislim, zavisi od čoveka. I on je došao, dakle, on, a njegov je bio asistent Richard Feynman. John Trump, rođeni stric Donald Trump, koji inače je volao Donalda i igrao se s njim kao mali, znači imao je na njega uticaja, on je bio profesor MIT-a, bio je fizičar, imao i sam neke patente i radio je za vojno obaveštajnu službu
Amerike u naučnom sektoru. Eto, i on je sve to dobio i to imate kod Mirka Markovića i Save Kosanovića koji su prisustvovali tome. Oni su bili u hotelskoj sobi kad je vojska došla kamionom i sve odnela. Nije to ništa što ja... To je objavljeno sve. Međutim, ljudi se ovdje ponašaju kao da ništa ne znaju. Ali ovo što sam rekao za Johna Trumpa, to je objavio FBI. Svi optužuju FBI. FBI šta je? FBI ima veze s naukom. Nema nikakve. Nego je vojska to uzela. I 43. godina je bila normalno. Znate, inače, znate kad je rođen Elon Musk, koji je stavio Tesla? Kad je rođen? A 28. juna na Vidovdan. Pogledajte. A kad je rođen Tesla? Isto 28. juna na Vidovdan. To piše u njegovoj krštenici. A onda je po gregorijanskom kalendaru preračunato to za 10. juli. Inače, u krštenici koju su potpisali otac i ujak... Piše 28. juli. I nije rođen u Smiljanu, nego u Štikadi. To je i... Ne u Smiljanu. U Smiljanu je otišao kroz 3 dana. Je otišla Đuka, majka. On je rođen u porti crkve u Štikadi, od koje i dan danas ostali su temelji. A... Tu zemlju imate rođaka Mandića, koji je inače fizičar i živi u Beču i oženjen je Austrijankom. On duži to zemljište i dakle od njega je direktna priča iz familije. Jer je Đuka Tesina majka Mandić. Dakle, to je najuža familija njihova. Vi još mi kažete da su Elon Musk i Tesla braća... Znate šta, Elon Musk je na jednom zadatku. Elon Musk je ruski državni projekat. Ruski državni projekat. Ruski državni projekat, on radi za rusku vojnu obaveštajnu službu i to za taj ezoterijski deo koji ide iz Južne Afrike, to je Alice Bailey. Znate, Helena Blavatska je osnovala teozofiju, spoj nauke i religije i božanskog shvatanja. I sljedeća je bila Annie Besant, nasledila ovo. Ona je radila za rusko-englesku jednu kombinaciju. Tu ima preklopa jer je sama Helena umrla u Londonu. Sad šta? Annie Besant je koga poslala u Indiju? Pa Mahatmu Gandija. On isto iz Južne Afrike. I Elon Musk, u stvari, on je zato stavio Tesla. On zna da je Tesla poluga planetarne moći. On je zvao 6 dana pre nego što je ova laboratorija izgorela. Oni su imali jednu donatorsku konferenciju. Jeste. I uzeli 1.800.000 dolara. Trebala. Javio se linkom Elon Musk i rekao sljedeće. Pa ja ću najveću kulu da sagradim na svetu na to mjesto. To je zavitlavanje. Ja sam znao da će se nešto desiti. Ja nisam znao... Niste znali da će se desiti ovo? Pa znao sam da će da blokiraju taj njihov projekat, ali nisam znao kako. Međutim, to je bilo baš onako... Ovdje se sad pominje i neki muzej i nešto. Grubo urađeno. Šta će sad da bude u ovoj laboratoriji koja je izgorela? U laboratoriji ništa. Oni će da je rekonstruišu, da je čuvaju. Pa nema... Pazite, to nije živ naučni centar gde se Tesline ideje reprodukuju, gde se rade eksperimenti iz etarske fizike. Imate 3 puta u fizici. Imate relativizam, imate kvantnu mehaniku i etarsku tehnologiju rezonance koju je radio Tesla. On je taj put ceo ostavio u svojoj naučnoj dokumentaciji. 37.000 imate naučne dokumentacije njegovih i rukom pisano, i mašinom, i crteža, i proračuna u muzeju Krunska 51 Nikole Tesle. Koliko od 9 stalno zaposlenih ima elektroinženjera u muzeju? 0, nema ni jedan. Jel vam to nešto govori? Tako da će sada se reko... To mi govori o onoj priči s početka o reditelju izboru glumaca. Eto, o tome mi govori, na primjer. Pa ne može Tesla, da kažem, da bude naš kad smo nedorasli. Aj, ne može ni Amerika. Vidite, i sami... Amerika nema ni predsjednika. Jedan je pred zatvorom Trump, drugi je izlapeo, treći je crnac. Pa ko je predsjednik Amerike? Mislim, Obama kao meša si o nešto. A četvrti je žena, Hillary Clinton. Znači, nema predsjednika Amerike. A sad pominju da će možda žena da bude kandidat za predsjednika. Neće. Ajte, vi znate sve. Hoćete da vam kažem ko će biti? Hoćete da mi kažete. Polukines koji ide iz republikanske strane. Ko Sam Pekimpo? To je bio reditelj, jedan čuveni, američko-kineski. Znate, to je, on je Divlja horda i tako da su jako dobri filmovi ili Gvozdeni krst. E, bit će polukines, njega će da izbace republikanci, a Trump će da ga podrži. To je ta vojna ezoterija o kojom vam pričam.
A to što se pominju demokrati i Michelle Obama i to, to vam nije realno? Michelle Obama, pa se vi šali. Michelle Obama muškarac, pretvoren u žen, kakav Michelle Obama. To je to kad potpuno propadne Amerika, onda će ona da vodi Georgiju, recimo. Vidite šta je, oni to planiraju unapred. Pazite, predsjednik britanske vlade je Indus, znači BRICS. Druga zemlja u BRICS-u velika je Kina, ona odgovara Americi. Jel tako? Znači, sljedeći američki predsjednik, tako se znači, razmišlja. Znači, sa ovim polukinezom i Amerika će duđe u BRICS, ako vas ja dobro razumem. A Trump će da aplaudira polukinezu, reći, ja sam za njega 100%. Evo da se kladimo, pa da vidimo, da konvertiramo. Je li to moguće tako da se desi? Što da nije moguće, ovdje sam pogodio pet onih, da kažem, loto, ne smijem sedam, da me ne juri mafija. Ne, pogodili ste šest, pa znate, a što ne smete sada? Evo, decembar, idu praznici, znate kako, ne smete. Pa ja sam nisam uplatio, ne smijem, ja da na taj način zarađujem novac. Pa nećete da mi kažete. Drugi ljudi mogu, pa nije problem. Samo vam kažem za Ameriku, evo, i to je lepa opklada, evo, poštena opklada. Hajde, poštena opklada. To sam ja, da vam kažem, pazite, i znate da je svetska. A kada će da objave to kandidata? Za jedno dva mjeseca. Za dva mjeseca. Kako ste rekli, polukinez? Da, bit će američki kinez, malo kose oči, ali nije čist kinez. Republikanac. Neće biti Xi Jinping. Biće ipak malo američki obojen. Jer, vidite, svet ulazi u transformaciju teslijanske civilizacije. To su, ulogu su dobili Indusi da to obave. To vam je celo. I tu smo mi mogli, pa... Pa ja ne mogu, čujte, ja ne mogu da ubedim muzeje, čovječe. Oni kradu novac tamo u muzeju, da ne pričamo to. Umjesto da daju novac na test. 150.000 ljudi dolazi godišnje. Po 5 evra, pa računajte. Pa je li taj novac ide na Teslu? Pa mi bi imali bar Tesla institut. To je osnovni red da imamo. Zašto nemamo Tesla institut? Zašto nemamo? Mislite, nema interes? Pa nema pameti. Nema pameti, nema slobode, nema svesti. Eto, to je problem. A sad... Više nema ni dozvole. Sad, posle ovoga, sad, što se desilo sa ovim... Pa znate šta su oni uradili? A nema dozvole, ali ko? Nema dozvole. Pa svetska vlada uzela Teslu. I Americi i Srbiji, nije samo... Pa kako može da uzme Teslu? Ajde, hoću i to sad da mi objasnite. Šta znači uzela Teslu? Mi volimo da ga svojatamo. Hrvati vole da ga... Svi vole da ga svojataju. Čiji je Tesla? Pa šta ga jadni Hrvati, šta ga oni svojataju, stavili ga na Evrop. Vidite, Tesla je naučnik i to genijalni naučnik i osnivač jedne nove civilizacije, to je civilizacija planetarne informacione tehnologije. I njegovu nauku treba nastaviti. A što su ga oni stavili na Evro, što su spalili Smiljan, pa posle toga rekonstruisali crkvu, pa ovom izgleda da ga je najbolje razumeo Elon Musk, koji je rođen istog dana kada je Tesla. Jel ga razumeo? Pa, čujte, on je operativac, nema on šta da razume, on dobije instrukcije. Šta ima on da razume, da ne razume. Od svetske vlade koja sedi u Gornjoj Buhari, pa sve ću vam ispričati, samo pitanje. Pa evo, kažete mi, ko je na čelu te svetske vlade ili su to bezimeni ljudi, bezimeni reditelji? Vidite ovako, to su planeri van sistema. Svetska vlada to nije kao srpska vlada da ih skupi Hrvatica pa da im drži lekcije, ne to, nego se to drugčije radi. Vidite ovako. To su ljudi koji nemaju nikakve veze sa vlašću. A oni imaju ime i prezime? Nemaju, oni su... Kako da ne? Pa dobro, pitam vas ko su, kako se zovu... Boga Edin, evo reću vam jedno koji radi za Sufije, ajde. Jel vam znači to nešto? Pa ne zna, pa zato vam kažem. Nisu to ljudi, ne možete očekivati slavna imena tu uopšte, su potpuno... Znate šta je ezoterija? Ono što je unutra, a ne s polja. Znači, to je nešto što je u stvari sakriveno. I nije vidljivo golima. A nije vidljivo, da. To je problem. Ali, mislim, to radi fantastično. Ja sam pokušao nešto da odigram za Srbe, ali nisam uspeo i evo sad ćemo u Indiji to da radimo. Šta da radimo? Sa Đokovićem sam razgovao. On je čak platio studiju, izvodio se i odjednom se uplašio. Stao, rekao mu Porfirije i ne znam, Vučiće. Mislim, i tata mu rekao. Strašno. Zato nam uzimaju Teslu. Šta da radim ja? Ja ne mogu. Ja sam svoje uradio. Teslu nam sad uzimaju Indijci, je li tako? Pa da, svetska vlada. Indusi su isto izvršioci, ali svetska vlada. E sad, za kraj želim da mi kažete, šta će se dešavati i u Indiji kad je ovaj svetski sam? Još nije određen datum. Još nije određen datum. Za sada je samo išao trailer. Premijer Modi je glavni. Vi učestvujete u... Vi ste jedan od učesnika i organizatora. Videli smo u spotu. Pa koga drugog?
Šta će biti vaš zadatak tamo? Možda direktor Kutesinog muzeja. Možda nju da izaberu. Straš. Kažite mi, šta će biti vaš zadatak u Indiji? Da govorim svoju teoriju vremena. Ja imam završenu kompletnu teoriju ontološke osnove, matematičke, fizike, svesti i konstantne sadašnjosti. Vidite da je stalno isto vreme. Svest je kontinuitet tog vremenskog kontinua. Ja znači imam to završeno, to ću da pričam, jer to je u stvari ono što je nedostajuće Tesinoj tehnologiji, to je teorija. Mora da postoji objašnjenje i onda imate novu liniju eksperimentisanja u tehnologiji. A imam prijatelja, mogu vam reći, koji je napravio loptastu munju u laboratoriji. Loptastu munju? Pa da, to imate posle oluja, ovih običnih. Oluja pojavi se ponekad loptasta munja, ali nemate u laboratoriji. To je mogao Tesla i evo čovek je to napravio. Godinama je štelovo te parametre. On je znao šta treba da se sve uključi, ali ne u kom odnosu. A Tesla nije ostavio nikakvu formulu, niti objašnjenje, tako da je čovjek 2,5 godine svaki dan dođe s posla i onda štelo što je desilo se. Tako da sad imamo i eksperiment, teorije vremena, to je prvi eksperiment, drugi je vremeplov, treći je sinteza elektrona, protona i neutrona i svetlosti. Jer vidite, ovo što rade recimo u CERN-u, to su čisto pranje para, to je finansijski organizovani naučni kriminal, neke milijarde, razbijaju atom, pa šta ima da je razbijate? Ako vi znate kako elektron, proton i neutron, znači samo tri čestice, one prave ceo Mendeljev sistem elemenata, ne treba nam 450 čestica, oni razbiju atom, sad kad razbijali ovu čašu, pa svaku krhotinu posebno obrađivali, pa to nema kraj, ali kakav je to smisao toga? Ja moram da znam kako se pravi čaš, znači silicijum dioksid, kako pravim staklo, kako ga duva. Dakle, fuzija materije i svetlosti, to je između ostalih početak su loptaste munje, to je Tesina tehnologija. Znači, sad se menja paradigma naučna, to su Indusi shvatili, naši nisu, i sa šta možemo, mi ćemo na izbore da idemo. Umesto da se bavimo naukom. Šta znači, Indusi su shvatili, mi nismo. Hoće li onda Indusi nešto učiniti da sav ovaj besmisao u kome živimo stane i na koji način? Ne, ne, oni će da predvode planetarnu transformaciju, pa da. Kako ćemo se transformisati? Kako ćemo se transformisati? Naučna duhovnost. Sad sam rekao ove stvari. Vidite, prvo, roboti, znači veštačka inteligencija, preuzeće ljudski rad za egzistenciju. Uvešće se kosmološki moral, takozvana živa etika, u proizvodnji veštačke inteligencije potreban moral. Loš čovek pravi lošeg robota, dobar čovek dobrog robota. Znači, problem su ljudi, nisu roboti. I dakle, mora da se to sprovede na jedan novi način religioznosti, a to je naučni. E sad, zašto nauka? Vidite ovako, imamo naučne zakone. Evo, zakon poluge, zakon gravitacije, zakon indukcije. Da li može bilo ko da menja naučne zakone? Ne. Znači, naučni zakoni koje proučava nauka, a koji su prirodni, oni su neprekršivi sa ljudskog stanovišta. A da vidimo da li su Mojsijevi zakoni prekršivi. Kaže, ne kradi. Pa kaže, ne ubiti. Su gluposti što piše po Bibliji. Onda ne vrši preljubu. Pa to krši svako kudo. Sad se krši. Evo imate ratova. Znači, to nisu božanski zakoni. Zakoni božanski su oni koje nauka proučava. A ovo drugo su mitološke religije. Zato će bomba da padne u Jerusalim. To vam pričam. I sad kad govorite, loš čovjek pravi lošeg robota, dobar dobroga, ko će i to pravljanje robota da kontroliše? Ko će tu da kaže ovaj je loš, ovaj je dobar? Naučna duhovnost. To sve izgleda u... Naučna duhovnost, o tome se na naučna duhovnost. Naučna duhovnost. Pa da, pa vi sad već imate, čujete, recimo, vi sad imate frekvence, na primjer, koje možete da uključite kao spoljno polje i tog trenutka da vam se promeni raspoloženje. 2,3 herca bočne modulacije vama menja raspoloženje, tresete se ovako. I da promenim svoje raspoloženje. To hoćete mi kažete. Ako je ovo emituje neke frekvence, nešto, mogu to da instaliram i da promenim svoje raspoloženje. Naravno. Pa zašto to do sad nismo uradili? Pa ne bi bilo bolesnih u ovom svetu. Kako se radi? Kako mislite ne bi bilo bolesti? Zašto ne bi bilo bolesti? A ja sad po ovoj vašoj priči na neki način shvatam da će svi problemi da budu rešeni kad zaronimo u tu ezoteriju. Ja vam govorim o budućnosti, ne o sadašnjosti. Kad će dođe ta budućnost? Čekaj, kažete, da nema bolesti.
pa ko u Beogradu? Nestorović je nešto pričao, pa ništa. Sad otišao na izbore, umjesto se bavi Tesinom, medicinom i naukom. On sada tamo izigrava, razumete, pajaca na izborima. Okej, zašto mi nemamo ovdje Tesin institut i Teslini patenti, a ima ih tri iz 1901. za elektromedicinu se ne ispituju, ne primenju. Tada ne bi bilo bolesti. A ja se ispituju negde? Ili samo u Indiji će da se ispituju ti Teslini patenti o kojima sad govorite? Ispituju se u Rusiji kao tajna. Pazite, to je, vidite šta, Rusi, zašto niko Rusima ništa ne može, vrlo prosto. Oni su ušli vojskom u Evropu i šta, i ništa. Svi ćute. Vidite, zato što su oni u vojno-tehnološkom smislu otišli daleko ispred, upravo zbog Tesle, zato što su tajno radili na Teslinoj nauci, a ne Einsteina. Einstein na svim univerzitetima zapadnim blokira mišljenje u teorijskoj fizici, pa nema nikakve tehnologije iz Einsteinovih teorija, ni prve relativnosti, ni druge relativnosti. Kaže, ima opšta teorija relativnosti Einsteina. Pa molim vas, sa Cape Canaverala, kad ispaljuju tamo rakete i na mjesec, sve ide po Newtonu. Po Newtonovim, koje je po Newtonom zakonu koji je tačan. Niko ne računa tenzore Einsteinovi. To su glupo. To je samo u stvari, a sad ću vam reći, to je jedna bila akcija svjetske vlade da se blokira zapadno mišljenje zbog destruktivnog i zlog karaktera. Znate šta kažu sami protestanti? Šta kažu? Da je zlo deo ljudske prirode. Na to se ne može pristati ako jele mislite filozofski na višem stepenu znanja i ako uopšte znate kako funkcioniše beskonačnost. Vidite, osnovno jeste da svako usprezanje od delatnosti, znači ja ne radim ništa, a beskonačnost ne radi ništa, tog trenutka nemate nikakvo zlo, nemate nikakvu akciju. A čim imate bilo kakvu akciju, dobru ili lošu, gledano sa vašeg relativnog, odnosno ličnog stanovišta, vi u domino sistemu imate i nešto drugo. Znači, tako nemoguće... je, za nekog će biti dobro, tako za nekog je. Loše, je li tako? Znači, jedino što je apsolutno dobro, to je u stvari večna sadašnjost koja je beskonačna, a da je beskonačna i da ne može da se kreće, svi znamo, jer je stalno sada. Da možda se kreće vreme, sadašnjost bi se menjala. Mi se menjamo, a vreme isto. Vreme je stalno sadašnje, ali se menja prostor, menja se masa, menja se energija. To smo mi. I u stvari, to pričam ovako na preskok, hoću da kažem da sada su Indusi otvorili taj put i potpune transformacije, duhovne transformacije i filozofske, naravno, nauke i... Da eto, nažalost, mi ovdje nismo dorasli da u tome učestvujemo kao društvo, nego pojedinci će učestvovati. A šta će Indusima da donese ta transformacija koju su otvorili, ta duhovna? Izlazak iz patnje, pa šta je rekao Buda? Izlazak iz patnje. Jo Bože, što bi danas Tesla rekao da je živ i da vidi šta se dešava na ovom svetu? On bi me poljubio, jako nikom nije se ni rukovo niskim, ali bi rekao, Veljo, svaka ti čast, shvatio si šta sam ja hteo, a ljudi nisu bili u stanju da prime taj moj poklon. Nisu bili u stanju. A mislite jednog dana će biti u stanju? Pa evo, počinje. Ne, počinje. Ja sam lično mislio da to neću doživjeti pre 20-30 godina, kad sam ja sedeo s mojim prijateljem Goranom Marjanovićem, isto koji je Teslijana 100%, ali u onom finom, pozitivnom, pravom smislu i mi smo sedeli, mislili, kao ludaci smo pričali, sad međutim, stvar, pošto se sve ubrzava, otišla daleko i evo, uskoro počinje rad, novi naučni institut. Dobro. Na bazi etarske fizike, ne znači, na bazi kvantne mehanike. Znači, ne znate da mi kažete, sljedeće godine je svakako, je li tako, ova konferencija? Ma samo da vam kažem, premijer Modi, koji je jedan vrlo inteligentan i spiritualan čovjek, koji je sledbenik Vivekananda, Ramakrišine misije i tako da je, kad se pomene Tesla, on ustane. Ustane čovjek. Videli ste u onom traileru šta kaže. Evo vidim šta su stavili Tesli na internacionalna fundacija. Jer je Vivekananda pisao pisma, on se sreo s Teslom 1893. pa 6. godine, dva puta, i bio u njegovoj laboratoriji. On je napisao 6 pisama o Tesli, u jednom kaže, ovaj čovek je jedini spiritualni naučnik, ovo drugo su veka majstori, ne znam, to ja dodajem, Niels Bohr, Einstein, to nisu ozbiljni ljudi, on ima spiritualnost. I... On je, kaže, po svom poreklu u nivou indijskih bogova, to piše Vivekananda. E, dobro. Evo, mogu nešto vas zamolim kad se vratite s ove konferencije? Kako ne?
da mi instalirate to čudo u telefonu, ovo što će da mi reši. Čujte, ako hoćete instalirat ću vam nešto, to sam dobio od jednog ruskog generala, vrlo zanimljivo, a to vam je frekvenca za novac i frekvenca za socijalnu zaštitu. I to pustite. A ima frekvenca za novac i za socijalnu zaštitu. Ja kad nemam novca, ja... Ne, ja kad nemam novce, ja ne igram na lotu, to je ako javno i to je da zavitlava Dačićeve ljude. Evo kažu u reži da dođete posle do njih da nam instalirate. Ja se ne šalim, ozbiljno. I ništa nećete za lotu da nam kažete danas? Ma ne, to je za političare. Za vas dajem vam frekvenciju, kad god je pustite, vidjet ćete da se reši. Znači da mi date frekvenciju, kad god sam u financijskom problemu, pritisnem i rešim se. Samo ćete mi dati telefon. Važi. Hoću, dogovoreno. Super. Najlepša vam hvala, profesore. Vidimo se kad se vratite s ove konferencije u New Delhiju, izvolite. I pre, i za vreme, i posle, preko videa, linka, kako god hoćete. Evo, slušate vi muziku? Evo, slušate muziku? Kako da ne? Kako nam je Katarina? Katarina, za sve. Moj naklon. Najlepša vam hvala. Divno.